Bodybuilding za početnike. Doneli ste odluku da idete u teretanu. Odlično. Odlična odluka. Dobro je što ste se pokrenuli i svakako i bez obzira što sam rekao bodybuilding za početnike ne mora nužno da znači vežbanje sa tegovima je i može da bude baza svih ostalih sportova, odnosno trebalo bi da bude. Sada ne ulazimo u percepciju kako koji trener kod nas u nekom od sportova to shvata, ali svakako na svjetskom nivou posvećenost treningu sa tegovima, odnosno težinskim opterećenjem, kada su mladi sportisti u pitanju, je podignuta na jedan visoki nivo znanja. Ali da ne dužimo o tome. Ono što odmah na početku da kažem, pre svega drago mi je da ste doneli odluku da idete u teretanu i da se bavite, verovatno ste odlazak u teretanu znači lepo telo, zgodno telo, sve što podrazumeva tako nešto. Nažalost, moram odmah da vas razočaram i da kažem da svakako sa odlaskom u teretanu na period od 2 nedelje, 3 nedelje, 2 mjeseca ili 3 mjeseca nećete izgledati kao neki ljudi koje gledate na fotografijama ili ne znam, pošto su sada popularni YouTube kanali, Facebook, Instagram i tako dalje. Jednostavno tako stvari stoje, ali nemojte gubiti nadu i ovo nikako ne treba da bude razočaravajuće za vas i ne treba da vas odbije, čak što više, baš suprotno, treba da se posvetite maksimalno celoj priči. Ono što treba da zapamtite je da prilikom odlaska u teretanu pod pretpostavkom da ste se bavili sa bilo kojim sportom pre toga morate da vodite računa o tome da vaši zglobovi, vaše tetive, vaša vezivna tkiva nisu spremna za takvu vrstu napora i to za vaše telo su neprirodni pokreti. Vodite računa o tome da savladate prvu i osnovnu stvar, to je pravilna tehnika izvođenja vežbi. Pravilna tehnika izvođenja vežbi će vas svakako približiti vašem cilju, bilo da taj cilj ostane izgradnja lepog tela, podizanje na neki viši nivo bodybuildinga, nebitno, ili da li ćete se baviti sa nekim drugim sportom. Pravilna izvođenja tehnika, odnosno pravilna tehnika izvođenja vežbi je od krucijalnog značaja za celu ovu priču. Bazne vežbe treba da radite pod stručnim nadzorom. Znači, nemojte da se vodite sistemom, neću da radim mrtvo dizanje, neću da radim čučanj, neću da radim bench, zato što, ili to ću da radim zato što ja to znam, ili neću da radim zato što to je loše. Mrtvo dizanje može da bude isto loše kao biceps pregib. Verovali ili ne, ali je tako. Pričam u kontekstu nepravilnog izvođenja vežbe. Zato svakako je bolje da potražite savet ili da upoznate nekoga ko to zna da radi, jer zaista nije problem da se nauči, a mnogo će vam značiti kasnije. Reći ću par reči zašto će to mnogo značiti kasnije. Gledajući razne serije na tutoriale na YouTube-u, na Instagramu i tako dalje, možete naći na gomilu kvazi trenera koji će vam prikazivati te vežbe koje vi treba da savladate, da budu bazne vežbe, da se sve zasniva na njima, ali vi pošto ne poznajete situaciju, pošto ne poznajete materiju, vrlo je moguće da vam se učini da neko
određenu vežbu radi dobro, a u stvari da je on radi potpuno pogrešno. Znači, nije stvar da li je čovek lep, da li lepo priča, da li je ružan ili ružno priča, već je stvar da li pravilno izvodi određenu vežbu. Koja je, pravilno izvođenje vežbe je vama preko potrebno, a vi na nivou na kojem se nalazite svakako niste u mogućnosti da presečete da li neko radi pravilno ili to neko radi nepravilno. Iz tog razloga svakako bi bilo poželjno da potražite osobu koja je, ajde da kažem, stručna ili sertifikovana po tom pitanju.